I dobrodošli, dragi gledalci, u novi video. Nije bilo dugo videa, evo sada ćemo se posvetiti temi maksimalno. Dobrodošli u novi serijal beatboxinga. Ja se izvinjam, u onom prošlom klipu sam rekao da ću da beatboxujem, ali se malo video odužio. I onda sam pevao nešto narodno, malo da se nasmejete, verujem da vam je bilo smešno. Ovo, ne znam koji ću klip po redoslijedu da postavim, možda ovaj prvo, možda onaj. Vidjet ćemo, nije bitno, bitno da vi imate redovno video. Ajmo malo da beatboxujemo. Pustit ćemo prvo ovaj beatboxer najpoznatiji, kako vam beatboxuje, pa onda ja iza njega. Ajmo malo grčka zastav. Sumo beatboxuje. Uživa se. One, two, three, four. One, two, three, four. Super. A ja ću onako kao po starom, samo da se smijemo malo. Ne znam ja, nemam pojma, malo se smijemo. Šta fali? Dosta si ti recitava, sad ću ja malo. Ena, dio, trija. Eleniko. One, two, three, four. Pozdrav gledalci. Verujem da ste se nasmejali. Vidimo se u narednom videu.